Poklanja se kozje gnojivo. Ali to nije važno. Važno je to što je meni psihijatar preporučio da je dobro za moje zdravlje. Idemo zvati. Molim. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ja se ispričavam, pri telefonu je sjemenarac Stokić, zovem vezano za vaše gnojivo kojeg poklanjate. Aha, danas sam stavila oglas, je, recite. Da. Pa gledajte, to je od kojeg tvora? Od? Od koje životinje? Od koze, to je kozje gnojivo. Uh-huh. Baka i djed imaju, imaju uzgoj koza u Markuševcu, pa... Recite sad... mi, imam jedno pitanje. Gledajte, ne znam koja vam je to količina. Ja zovem iz farmaceutske tvrtke Bezos. Dobro. Mi radimo na jednom projektu, ne znam da ste čitali, izašlo je u Bezos časopisu sve o tom projektu. Nisam iskrena. Imate dobro. Više toga na bezos.com. Ali dobro, u čemu se radi? Znači, mi otkupljujemo kozji izmet i od njega radimo na neki način umjetno dobiven derivat koji pokreće turbine. Aha. U turbine u hidro i nuklearnim elektranama. Dobro. I to je to. To je znači, to je hit. I sad vama treba to gnojivo. Da, mi bi potpisali 10-godišnji ugovor sa vama, tvrtka Bezos i vi. Znači, sve što god bude, vi bi to otkupljivali, jel? Da. Mi dolazimo sa strojevima, kupimo, otkupljujemo. A u redu, a evo, koji bi vam protokol onda bio? Znači, sada bi vam dao našeg nadzornika u Bezosu, gospodina Fidela. Izvolite. Mm-hmm. Može, hvala vam. Dobar dan. Dobar dan. Fidel je. Recite. Ja sam nadzornik u Bezosu. Ne znam da li vam je kolega rekao da se mi bavimo otkupljivanjem gnojiva, kozjeg gnojiva za pokretanje turbina u hidroelektranama i nuklear elektranama. Nešto mi je spomenuo, da, recite. Ne znam. Ali zašto vi mene za gospodine? Znate zašto? Moram vam reći zašto. Nemojte se ljutiti, ali... Ne čekajte da se završim smijat. Hoću vam reći. Ako ste bubani, da zovemo nekom. Ne. Baš mi je taj koji mi je rekao da sam bolestan, mi je rekao da se probamo pustiti zvanjem ljudi. I znači, bio sam kod psihijatra. Nije išla. I rekao mi je psihijatar da sam jako bolestan. Znači, imam sve moguće simptome psihičkog bolesnika. Nisam opasan za okolinu. Znači, sve ok, ali imam velike oscilacije. Znači, znate kako se zove onaj trokut koji ima najjači špic? Ako ćete mene da vam pričam o špicevima, bit ću jako prosta. Ne, nemojte biti prosta. Onda bolje, vi lijepo okrenite nečiji drugi. Ali priznajte da je dobra bila priča o Bezosu, gnojivu. Malo sam vas zaintrigirao. Malo, barem malo. Dobro, malo mi niste zvučali kao poslovni čovjek, kao neko ko bi radio u telekomunikacijskom sektoru i tako dalje. Ne, to je za turbine.
turbine pokrenuti. Bezos je tvrtka koja otkupljuje, znači, gnojivo i proizvodi ga za pokretanje turbina u hidroelektranama. To je bila dobra priča. Morate priznat, ima li neke logike? Dobro, prvo, Bezos je Amazonov CEO. I je, ali to je dio, sad je dio koji se bavi s time, razumije, to sam išao. Aha, sad se govnima bavi. Da, prije sam zvao čovjeka na telefon, kupovao je nekakvu ogradu i nije imao signala. I rekao sam mu da li bi uzeo novu mrežu Bezos. I on je 7-8 minuta sam mu pričao o novoj mreži. Tako da me to malo ispunjava, daj mi nekakvu veselje. Elana, da. Eto, tako da nemojte šta zamjeriti, ali... Eto. Ništa, evo ja se nadam da sam ja vama pomogla. Pa je, onako, bilo je zabavno i... Sa zdravstvene strane, da. Je. Evo, da sam malo dobro vremena uštedila. Evo, i ja se nadam da ćete sad naći nekog ko će fakat nasjetiti. Ja sam prvi koji je zvao oglas, je tako? Prvi, da. Da, to mi je vrlo važno da si u bilježnicu zapišem, jer onda dobivam 5 bodova. Odlično. Može, hvala vam. Hvala, pozdrav. Bo.